počeo sam da crtam onako kao veoma malo dete, 2 godine, tako nešto. Uglavnom su to bili neki geometrijski oblici, krug, kocka, pa tako. To je kasnije počelo da već ima oblik, da se vidi da je to nešto iz prirode i tako. I sve više je bilo detaljnije i danas već to se jasno vidi sve. Mi imamo njegovog Davida ovdje u školi izloženog, a što se tiče druženja, tu ni u kom slučaju, iako se obično kaže da su umetnici malo onako negde na svoju ruku ili osobenjaci, kad je u pitanju Veljko, toga nema. Veljko je jedno omiljeno dete u odeljenju, čak negde pod nekim sociogramima koje je radio sociolog škole i omiljen učenik u školi, a njegove veštine su zaista izuzetne socijalne. To sam primetila kad je učitelj zadavao teže teme. On je uvek najlepše crtao u odeljenju i imao je najlepše radove. Veljko je kao jedan od većih umetnika, nije kao neko dete najobičnije. On dođe kod nas i nacrta nešto ako je previše teško, ako ima previše detalja, on nam pomogne. Veljka poznajem još od 1. razreda i obzirom na to da ima dioptriju +8 i da je blizu slepila, on toga ne sprečava da lepo crta i lepo crta ko da je umetnik neki veći. Na koji rad sam najponosniji? Pa, radio sam Davida, Michelangelovu statu, ali sam je uradio na većem formatu, ja mislim da je bio 100x80. I okačen je na zidu u školi. Prilično sam zadovoljan kako je ispao s obzirom na toliki format. Nezgodno je bilo kako da ga uradim, nisam mogla da nađem pozu, ali sam se nekako snašao. I skoro sam radio jednog čoveka, portret, naručen i stvarno je onako ekstra ispao. Radimo ovde uglavnom u likovnoj radionici, pošto je on moja desna ruka ovde, pomaže mi maksimalno. Inače je uvek gledao šta ja radim, šta rade druga deca. U nekom tom smislu je možda učio i od mene i od dece sa kojom je radio. A ja sam ga možda naučila da uoči svoju grešku i da je ispravi na radu. To je u stvari ono najbitnije.